dakle, ako dijete pogleda u neki simbol ili ga takne, želim, čuje se poruka. poklon, želim, poklon, To je taj glas lana koji zvuči prilično prirodno. I sad osoba može, dakle, ili sa očima ili sa prstima nešto napisati. I kad to napiše, samo zapravo treba pritisnuti ovo polje ovo je proba, i čuje se ono što smo